Posle dvogodišnje pauze zbog epidemije koronavirusa u organizaciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Pirotu danas je održan sajam zapošljavanja koji je izazvao ogromno interesovanje. Mnogo nezaposlenih različite starosti i obrazovne strukture pokušalo je da nađe posao u skladu sa svojim kvalifikacijama. Ja sam Milica Paunović, završila sam lekarsku školu, smer pekar. Očekujem od ovog sajma da nađem posao koji meni odgovara i koji će mi ići. Vidim da je ponuda dobra, ste odabrali neko preduzeće, šta vas konkretno interesuje? Pa nismo još odabrali, ali uskoro ćemo da razgledamo šta još ima, pa onda ćemo da odlučimo. Zovem se Spasoje, završio sam srednju školu, treći stepen mesar, prekvalifikacija za pekara. Sad trenutno sam bez posla, tražim, znači, neki koji mogu da kaže da radim. Očekujete li da se dogovorite sa nekim? Pa ja se nadam da se dogovorim. Biće, ja mislim. Evo, imam nekoliko, da kažem, primjera gdje ću da predam papire, pa čekamo. Zovem se Marko Stanojević, ja sam završio tehničku školu kao elektrotehničar za elektroniku na vozilima. Pa, ne znam, gledam koji posao bi meni odgovarao. Video sam da ima potrebe za rada u Marmilu i ne znam šta više. Nekoliko interesantnih ponuda, očekujete li da postignete dogovor danas? Nadam se. Prema brojkama koje smo dobili od organizatora, ovo je rekordan sajam. 46 poslodavaca iskazalo je potrebu za prijem oko 420 radnika. Ja sam prijatno oduševljena. Kako sam došla, tako je na mom štandu velika gužva. Ja se iskreno nadam da ću pronaći radnike koji meni odgovaraju i iskreno se nadam da ćemo biti zadovoljni mi kao poslodavci posle ovog sajma, a i radnici posle sajma. Koliko vam radnika trebaju? Trenutno su mi potrebna dva radnika, pomoćnik poslastičara i u pitanju radno mesto. Do kraja godine planiram proširenje proizvodnje, tako da će mi trebati još tri radnika. Pa nadam se da ću ukupno pet radnika do kraja godine zaposliti i da ću ih baš ovde upravo sada naći. Kako, s obzirom da je korona već dve godine unazad i da sajma nije bilo, mi smo u ovom trenutku već dobili dosta prijava, s obzirom da smo se okupili posle dve godine, tako da očekujemo još više. Što se tiče broja, ajde da kažemo, kandidata, odnosno polaznika, ograničenja nemamo. Svako ko bude dao prijavu, bit će pozvan na razgovor i na osnovu toga će se dalje vršiti selekcija. Pa od ovog sajma očekujemo pre svega da se jave mladi ljudi koji su željni, znači, posla, koji žele da napreduju. Znači, ispred signalizacije put nama treba prvenstveno, znači, administrativni radnik i potreba nam je pomoćnik molera farbara. Znači, tu već postoje nekoliko pozicije za to radno mesto, zatim postoji mogućnost za putara isto, održavanje autoputeva i, znači, farbanje, postavljanje horizontalne, vertikalne signalizacije, zatim što se tiče administrativnog radnika, to je, znači, su poslovi vezani za ulazne i izlazne fakture, pisanje građevinskog dnevnika, građevinske knjige i sve ostalo što prati, naravno, administrativno. Među poslodavcima predstavnici velikih, srednjih i malih preduzeća, preduzetnici ne samo iz Pirota, već i iz čitave Srbije. Suzana Đorđević, direktorka Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, nije krila zadovoljstvo zbog ogromnog interesovanja. Sajam je odlična mera aktivne politike zapošljavanja i vidite i sami da imamo i veliki broj nezaposlenih lica i veliki broj poslodavaca. Ovo je do sada najveći sajam koji smo organizovali što se tiče interesovanja i iskazanih potreba. Ja se zaista nadam i očekujem da ćemo imati isto dobre efekte i rezultate kao što smo imali i prethodnih godina, kada je otprilike 30-35% posetilaca nalazilo posao i svoje zaposlenje. Što je direktorka rekla, preko 400 radnih mesta, 46 poslodavaca, stvarno posle pandemije znatno veliki broj poslodavaca koji na jednom mestu mogu da se informišu o merama i programima, a i o javnim pozivima koji će biti upućeni preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Programi i mere aktivnog zapošljavanja, među kojima su i ovakvi sajmovi, daju rezultate. Broj nezaposlenih u Pirotskom okrugu prvi put je manji od 9.000, što je 1.300 lica manji u odnosu na mart prošle godine. U Pirotu je na evidenciji 4.800 nezaposlenih.